Pozdrav bumljari i dobrodošli u još jednu video lekciju. U današnjoj video lekciji smo radili neku stvar, moj učenik je rekao da ima problema malo sa paradidlom, pa eto kako da to reši, šta da radi, pa sam ja pokušao da mu dam neke savete i osmislili smo jednu vežbu. Pošto se u stvari paradidl sastoji iz nekoliko osnovnih pokreta, a to je jedan downstroke, down, up, tap, tap, down, up, tap, tap. Mi smo ovu stvar pokušali tako da rešimo, da sam mu ja dao da u stvari se fokusira na onaj deo vežbe koji je najteži kod paradidla. A to je u stvari smena između down i up stroke-a. Pa sam mu napravio ovako. Znači, down, up, down, up, down, up, tap, tap. Znači, prvo treba vežbati u stvari te stvari koje u paradidlu jesu teške, a to je ta smena tih udaraca. Znači, taj upstroke je u stvari najteži, jer se tu borimo u stvari protiv sile zemljine teže. Kada palica treba da pari i treba da dođe tu, onda u suštini kod tog downstroke-a, da kažem, problematika ta da se ona ne odbije daleko, jer onda ne može da svira tap stroke ako ovde stoji. Znači, down, tap, ovdje imamo dva dela, down, up, down, up, down, up, tap, tap. Ono što smo još pričali i što smo obratili pažnju na to da ovo što sada pokazujem i demonstriram, to se demonstrira sa takozvanom velocity stroke tehnikom. A to su znači potezi iz globa, nije molar gde u stvari krećemo iz globa. I onda sam mu dao još jednu vežbu da svira paradiddle tako da koristi velocity u prvom delu vežbe, a u drugom delu vežbe da svira paradiddle iz molera. Primetit ćete kod velocity stroke-a palica ide vrhom, znači gore, a ovde u stvari vodimo s globom. Obe tehnike su odlične i obe tehnike su jako dobre za bubnjeve i obe tehnike su nešto što po mom mišljenju treba znati i vežbati. Tako da eto par saveta za to kako možete paradiddle vežbati i raščišćavati, prosto da vidite svaki element tog udarca, da li je sve na svom mestu. I onda koliko budete te neke elemente sredili i da kažem njih uobličili i doveli na mesto, toliko će paradiddle kao paradiddle da bude nešto što ćete moći posle da koristite na setu. Eto, jedna kratka lekcija, jedan kratak savet za danas. Nadam se da će vam ovo pomoći u tome da vam paradiddle budu bolji. I zbog toga, eto, puno sreće sa vežbanjem i pozdrav, vidimo se, ćao!